Prema konačno zavedenim ocenama, u odeljenju ima 6 odličnih, 9 vrlo dobrih, 5 dobrih, 4 idu na popravni, a 3 ponavljaju razred. Uspeh relativno dobar, mada bi mogao biti i bolji. Na šta mislite? Na ovog Popadića, na primer. On ima jedinicu iz likovnog kod kolege, a da ima 2, to je prosek 3,52 i bio bi čak vrlo dobar. Znači, opet ja moram da poklanjam ocene. Nije reč o poklonu kolega, već o izvesnim korekcijama, ako je to moguće. Nije moguće, kolega Markoviću. Ne insistiram, samo pitam. Uvek smo tako radili na kraju, kolegijalno, i dogovarali se. Dogovarali se jesmo, ali uvek o mojim ocenama. I o mojim. Vaše ocjene, kolega, one se ne diraju. Moje su ocjene precizne. Kakve su moje, molim? Evo kakve su. Taj dečak ima kod vas najpre 3. Tačno. Pa 4. Da. I potom jedinicu. Jedinicu, da. Kad se sve to sabere i podeli sa 3, onda to nije jedinica kao što ste vi dali, već 2,66. Kod mene, kolega, 2 i 2, ne moraju biti uvek 4. Već kako padne. Koleginica, ja ne sabiram, ja posmatram, ja gledam, ja osjećam. Šta osjećate? Posjećam, koleginice, da moj rad, moj predmet, moj sud i moje mišljenje ovde niko ne uvažava i niko ne poštuje, niko. Ni moj. Zašto se vi odjednom ljutite, kolega? Pa nije to odjednom. Ljutim se ja odavno. Ja se pošteno i savjesno trudim da fizički obrazujem ovu djecu, a kad dođe kraj godine, onda popušta i poklanjaj. A vaše ocjene, kolega, one se ne diraju. To je ipak skakanje u dalj, kolega. A što je vaše? Hemija. Ja predajem hemiju. Pa što? Pa ovo je valjda vek hemije. A, usmrđe ste ga jako, tom hemijom. Molim vas, molim vas. Ja samo predlažem da ne budemo lični. U ovom trenutku treba da zaboravimo poneku ličnu uvredu i sujetu. Pa, ako mislite da iz mene govori mravojed, varate se. Varate se, te mrave sam ja progutao odavno. Kakvi mravi ja da ne bi? Iz mene govori povređeni duh, a ne sujeta. Hteli, ne hteli, ova deca će živeti u svetu matematike, fizike i hemije. Živeće bedno, kolega, u ružnim kućama i prljavim gradovima, kupovaće nakaz za nameštaje, stanove će puniti kičerajem, voleće lošu muziku, trač literaturu, to će voleti. Od onoga što ste ih vi učili, znate šta će ostati? Samo japanski digitron u ruci. Živeće gore nego mi. Naučili ste ih da je važno da gomilaju, množe, otimaju. To ste ih naučili, da razlikuju višak od manjka, a ne i lepo od ružnog. To ih niste naučili. Ja to neću podržavati. I nemojte me nagovarati. I nećete me nadglasati. Ne. Ovoga puta stvarno ne.